Ебре, хоću ja nešto da kažem, samo vas ja slušam u emisiji šta vi hoćete kažete, ali sad hoću nešto ja da kažem. Ja se zovem Filip Đukić, 72.176, 41 broj nosim patika. Moj najbolji drug je Stefan Savi, na njegov broj telefona je 064-8-1. Sve zainteresane devojke možda mu se javite najbolje posle ponoći, tad je u principu nagao. Što se tiče stvari koje bih ja želeo da kažem, malo ćemo se uzbiljiti, jel te? U pitanju su sljedeće stvari. Malo me ne... Silio što je pletao. Malo me nervira to što je sve danas postalo površno. Sad ću i kaži, ovi goje šta priča, vrate, vi na šta liči. Jeste, stvarno, postalo sve površno, bez obzira što ja izgledam dosta površno. Do reče, nema više topline. Kad nekog zagrliš, ne osjećaš toplinu, brate, nego samo osjetiš bubuljica koju ima na leđima. Ne možeš više komšija, ono, dobar dan, ja si ja im komšija, dobar dan, ono, šta ono, pa reci ili dobar dan ili dobro jutro, dobro reče, majku mu poljubim u noge. Razumete? Muzika, onda prije muzika, šta muzika? Evo, ja sam bio u Cirihu pre neki dan, prošlom to njihovom glavnom ulicom, kao što je kod nas Knez Mihajlova, 20 butika, ja sam mogao da napišem 3 pesme. Znači, 20 butika, 3 pesme. Još da prođe 2-3 ribe i to je to. Znači, Gucci, Louis, Bulja, Lambo, brate. I to je to. Razumeš, nema više dobre stare romantike. Ti si moja, ja sam tvoj. Meni tvoja, tebi moj. Naprimjer, nema toga. Razumete? Nema više ni dobrog starog muvanja, ne možeš da muvaš ribu. Znate kako sam ja, to jest neću da pričam, ja sam sad u ozbiljnoj vezi veren i to. Kako moj kolega muva ribe. Ćao, hoćeš kod mene, hoću, neću, to je to. Nema više ništa. On uđe na profil, vidi sve. I proporcije, i kevu, i čaleta, i sestru, i nogu. Razumete? Vidi ko je prati, tačno zna s kim se druži. Molim vas. Uzbiljite se. Mlađane generacije, ne vrtite toliko TikTokove. Ok, ponekad. Bolje gledajte reprize Seksi Noleta nego TikTok. Naprimjer, šta ja se viđam po onom TikToku, ovo nema ni na Nacionalnoj geografiji. Razumete? Molim vas, roditelji, obratite pažnju, skloni se bez uzara, bre, od mene.